da smo svi mi koji već imamo ovakve svoje hirove i svoju grubost osvojili 20 Grand Slamova, bili bismo i sami sebi nepodnošljivi. Ipak, ono što se dešava u Australiji pomaže da se bolje razume ko su tri najveća tenisera u istoriji i kakve duhove nose u sebi. Tenis je najcerebralnija igra. To je ukrštanje boksa i šaha. Budala može da pobedi u olimpijskom finalu na 100 metara, može da obori sve plivačke rekorde, može čak da postane i veliki fudbaler. Ali nikada neće biti dobar teniser. Podrazumeva se da su Novak Đoković, a ne Novak Đoković. Niko ne odgovara za ime koje nosi, a imena nikada nisu osakaćena. Roger Federer i Rafael Nadal, ogromni teniseri. Oni su također veoma inteligentni ljudi. I zašto? Zašto je Đoković bio toliko tvrdoglav da je zatvoren u centar za ilegalne imigrante? Đoković igra najboljeg prijatelja. Čestita protivnicima koji su ga pobedili. Posle eliminacije u prvom kolu olimpijskih igara u Riju, na pola minuta zagrlio je Del Potra. Hvali novinare, haranzuje publici na najmanje 5 jezika, ide na televizije kod Fiorella, radi imitacije rivala, zna i da se smeje sam sebi, ali ponekad ne uspeva da zavlada svojom mračnom stranom. Teško detinjstvo, senke rata, sporija i složenija konstrukcija od Rodžera i Rafe, otkrivanje problema i ograničenja sopstvenog tela. Mnoge stvari su ga možda uslovile. Ali pre svega, Đoković je pravi borac. Zaista, on je pravi ubica. Federer je bog tenisa, Nadal njegov Prometej. Federer igra ples zahvaljujući svom prirodnom daru. Nadal se uzdigao na Olimp zahvaljujući superiornoj inteligenciji i izvanrednoj sposobnosti borbe. Ali Đoković je najžešći na terenu. Onaj koji igra važne tačke sa hiruškom lucidnošću. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije Aktuelnosti. Evo, ovaj tekst koji ste upravo čuli izvučen je iz današnjih novina Corriere della Sera, jer, kako Italijani kažu, Novak jeste ubica. Posle svih ovih događanja u prethodnih 10 dana što mu se desilo, ne možemo ništa drugo reći nego baš to. U narednih 40 minuta pokušat ćemo da rešimo trilemu. Da li je Novak Đoković pravo ili je politika ili nešto treće. Moj večerašnji gost ovde sa mnom u studiju je moj kolega Dejan Ignjatović, sportski novinar Kurira. Dejane, dobroveče. Hvala što si odvojio vreme za gledalce Happy televizije. Pričat ćemo dovoljno o Novaku i o svemu ovome što se dešavalo. A pretpostavljam da na Skype-u imamo i gospodina Blažu Nedića. Gospodine Blažu, da li se čujemo? Ja vas čujem, dobroveče. Hvala vam što ste odvojili vreme za gledalce Happy televizije. Gospodin Blaža Nedić, advokat, specijalista za imigraciono pravo, to je tema koja u ovom trenutku je zaista najaktuelnija. Evo, Dejane, prvo pitanje, s obzirom da se dugo baviš sportskim novinarstvom, da li si ikada zatekao ovakvu jednu situaciju u sportu? Ne, ovo je zaista jedna izuzetna situacija u smislu potpuno neočekivani problemi koji su napravljeni od strane australijskih vlasti najboljem, ne samo teniseru, nego najboljem sportisti na svetu. Ne zaboravimo, 5 puta je bio najbolji na svetu, 7-struki najbolji teniser i čovjek koji je oborio sve rekorde, između ostalog 9 puta osvojio taj Australian Open. Prosto, Novak je uvijek naglašavao da je Melbourne njegova teniska prva kuća, tamo se osjeća kao kod kuće. On je pravi, zaista neverovatna jedna situacija. Gospodine Neniću, evo pitanje za vas. Da li je ova saga završena? Ili smo mi daleko od kraja ove priče u ovom trenutku? Sa vaše strane, imigracionog prava. Pre nego što odgovorim, samo da pitam, ja čujem neki eho, da li je kod vas u redu? Jeste, sve je u redu, čujemo vas završeno. Postavili ste pitanje na koje da ste mi postavili pre nedelju dana, ja bih lako odgovorio. Ali u poslednjih nedelju dana mi smo bili svedoci nekih stvari za koje, pretpostavljam, niko ili retko ko je verovao da uopšte mogu da se desi. Tako da je zaista nezahvalno komentarisati da li je ovo sada završeno. Ja bih mogao da dam jedan pregled ili možda neko objašnjenje do sadašnjeg sudskog i imigracionog postupka u odnosu na Novaka Đokovića. Po svemu sudeći nije gotovo, ali situacija se menja iz dana u dan.
Australijski ministar za imigracije Alex Hock razmatra odluku da li da najboljem teniseru sveta ukine vizu ili ne. Recite mi, koji je to zadnji rok kada on mora da se odluči, odnosno da kaže da li Novak igra ili ne igra, s obzirom da se približava 13. januar kada je žreb za ovogodišnji Australian Open? Nažalost, sa aspekta imigracionih propisa, tog roka nema. Ministar nadležan za imigraciju, odnosno imigracione vlasti svake države, praktično u bilo kom trenutku mogu da otkažu vizu, odnosno da ukinu vizu i da zamole, odnosno deportuju nekoga da van zemlje. Naravno, u međunarodnoj praksi skoro da ne postoje slučajevi kada se to uradi bez bilo kakvog razloga. A recite mi, da li bi bio presedan ukoliko bi se država oglušila na odluku suda u ovom trenutku? To je ono što možda zahteva malo objašnjenje. Možda najjednostavnije reći da su to na neki način dva paralelna procesa. Odluka od juče ujutru, odluka suda od juče ujutru je bila odluka da se stavi van snage imigraciona odluka od prošlog četvrtka ujutru kojom je Novaku Đokoviću ukinuta viza. I sa aspekta tog sudskog postupka, prvostepeni predmet je završen. Sudija je doneo odluku da se odluka imigraciona ukida, naložio je da se Novaku Đokoviću vrati pasoš i da se pusti iz imigracionog pritvora. I u ovom trenutku, prema onome što mi vidimo i znamo, država je to uradila. Država Australija je to ispoštovala. A ko bi u ovom trenutku Novaku mogao da garantuje da će on ipak ostati u Australiji? Evo, pre nego što odgovorim na to. Znači, to je završetak sudskog postupka. Dobro. Međutim, praktično, imigracione vlasti mogu ponovo, da se tako izrazim, ponovo otvore postupak razmatranja njegove vize. To više nije sudski postupak, niti bi formalno pravno bilo oglušenje o sudsku odluku, jer sudska odluka je u ovom trenutku ispoštovana. Ali oni, ponavljam još jednom, imaju pravo ponovo da otvore postupak razmatranja njegove vize, ali samo po pravilu ukoliko je došlo do nekih novih saznanja, do nekih novih okolnosti. Pitali ste ko bi mogao da garantuje. Da. Da vam kažem, kao što je i gospodin Dejan rekao, ova situacija je zaista bez presedana. Da vrhunski sportista ili bilo koji sportista koji je došao da učestvuje na jednom velikom međunarodnom takmičenju, je praktično u neizvesnosti iz dana u dan kakva će odluka biti doneta. Zato je vrlo teško i nezahvalno komentarisati. Da li je po vama ovo možda i jedan tretman diskriminacije Novaka dok boravi u Australiji? Zaista ne bih da komentarišem. Australija ima svoja imigraciona pravila. Ona jesu veoma striktna i generalno Australija ima jednu situaciju da ima veoma stroga pravila, na primer, protiv unošenja bilo kakvog biljnog i životinskog sveta ili poljoprivrednih kultura na svoju teritoriju ili uz velike restrikcije, iz prostog razloga što su oni ostrvo, štite svoju sredinu itd. Da li je to diskriminacija ili nije prema Novaku Đokoviću, zaista ja ne bih mogao paušalno da kažem, ali veoma je neuobičajeno, još jednom ponavljam, da se u situaciji eminentnog međunarodnog sportskog takmičenja, gde niko ne dolazi slučajno, dakle, tu učesnici su ili su se kvalifikovali, ili su pozvani, i tačno se zna sa kojim ciljem i za koju svrhu su oni došli u Australiju. I tačno se zna na kraju krajeva i koliko će dugo oni ostati u Australiji. Po završetku takmičenja, po pravilu, svi oni se vraćaju odakle su došli. Gospodine Nediću, veoma je neuobičajeno. Australija je pod patronatom Velike Britanije. Vi ste dugo radili i u Velikoj Britaniji i u Americi. Da li su se ovakvi slučajevi pojavljivali u vašoj praksi dok ste bili u Americi i Velikoj Britaniji? Pa,
Australija jeste deo Commonwealtha. U kojoj meri je pod patronatom, to je sad možda drugo pitanje. A znate zašto, vam to kažem? To vam kažem zbog toga što, evo, u meni bliskim krugovima kruži priča da je Novak odmah pozvao englesku kraljicu da bi sve to bilo rešeno. Da vam kažem, ja bih voleo da se zadržim na komentarisanje pravnih pitanja, sudskih odluka i takvih stvari. Tako da, znate, ne bih komentarisao novinske naslove i informacije koje se šire društvenim mrežama. Mislim da nisam za to kompetentan. Ja u mojoj praksi ovakav slučaj nisam imao. Istini za volju, nisam imao nikad klijenta ovakvog profila, ali bili smo dosta slučajeva sa ljudima, recimo, koji su dolazili u Veliku Britaniju. Istakao bih, recimo, slučaj dva Somalica, čiji je predmet po sudskoj reviziji svih ovih odluka home office-a, u Engleskoj je home office taj koji je nadležan za imigraciju, došao sve do nivoa House of Lords, znači do najvišeg stepena sudskog odlučivanja. Dakle, nisu retkost sudski predmeti, sudski sporovi iz oblasti imigracionog prava. Prvo, zato što su razvijene zemlje i anglosaksonske zemlje po pravilu meta, odnosno cilj mnogih imigranata, i zato što zbog sistema precedentnog prava odluke sudova praktično predstavljaju zakon za niže sudove u kasnijim slučajima. Tako da je ta praksa vrlo živa, ali još jednom, slučaj ni ove vrste, niti klijenta ovakvog profila nismo imali. Evo za sam kraj, kancelarija australijskog ministra za migracije Alexa Hocka potvrdila je da on još uvijek razmišlja o tome da iskoristi to direkciono pravo kojim bi najboljem teniseru sveta učinio to da bude deportovan iz te zemlje i naravno da mu sledi zabrana posle u naredne 3 godine. Sa vaše tačke gledišta, šta možemo da očekujemo u narednih 48 sati, tako kažem, jer već 13. je žreb? Vratio bih se na ono što sam rekao na samom početku. Zaista je nezahvalno prognozirati, jer sve što smo mislili da se neće desiti, desilo se. Imigracione vlasti ni na koji način nisu vezane žrebom, na primer, za Australian Open. Znači, oni su potpuno suvereni da donose odluke kakve misle da treba doneti. Drugo je pitanje, e sad, hteo bih da kažem, čak i na eventualnu novu odluku o deportaciji, Novak Đoković bi imao odmah pravo sudske zaštite, slično kao i prvi put, jer je u slučajevima kada preti deportacija, sudska zaštita omogućena odmah, u vrlo kratkom roku. Pod kojim bi sada uslovima bila doneta ta eventualna nova odluka? Prvo, iako sudska odluka koja je doneta formalno pravno ne ograničava novu odluku ministra, ali ipak sud je do detalja razmotrio sve okolnosti i doneo je odluku kakvu je odluku doneo. Pod kojim bi obrazloženjem eventualno ministar doneo novu odluku, ja zaista ne bih mogao da spekulišem u ovom trenutku. Hvala vam, gospodine Nediću. Ja se nadam da će nam se ostvariti ta želja, da ćemo gledati Novaka ove godine na Australian Openu. To je bio advokat Blaža Nedić, stručnjak za imigracijono pravo. Dejane, čuo si šta je advokat rekao. Ja pretpostavljam da bi ti želao da vidiš Novaka ove godine na turniru u Melbourneu. Reci mi, ATP kao organizacija u ovom trenutku, da li ima tu jačinu da ona može da kaže mi želimo Novaka ove godine na turniru? Ono što je u celoj toj priči sporno jeste da se ATP nije oglašavao svih ovih 5 ili 6 dana koliko je trajao taj, po meni, politički progon Novaka Đokovića. Nije stao u njegovu odbranu, nije se oglašavao, tek su se nakon svega oglasili. I to onako nekom blagom izjavom, ajde tako da kažem. Znači, njihova poruka je prosto, mi smo tu, ali nećemo da se petljamo u celu tu situaciju.
postoji tu i ona priča pozadinska da je Novak Đoković osnovao svoju neku organizaciju koja je pandam ATP-u, prosto ne želi da sve bude u rukama čelnih ljudi te organizacije. A da budemo iskreni, prvi čovjek ATP-a je čovjek koga je Novak Đoković podržao, stao iza njega i on je na taj način postao predsjednik ATP-a, a sad mu vraća na ovaj način. Ko štiti tenisera u ovom trenutku? Pa ATP je taj koji bi trebao da štiti. Koji bi trebao, a koji bi trebao. Pa trenutno, očigledno, nemaju neku veliku zaštitu. Treba napomenuti da je na stranu Novaka Đokovića stala Tenis Australija, odnosno direktor Australijan Opena Craig Tiley, koji od početka bio čovjek koji je govorio da Novak Đoković ima sve papire. On ga i pozvao zvanično da dođe tamo da učestvuje na Australijan Openu i to je činjenica. Znači, treba odvojiti Tenis Australiju i teniske radnike iz Australije, Australijan Open, od politike i političari iz Australije koji su očigledno iz nekog svog razloga napravili celu ovu ujdurmu i ceo ovaj problem Novaku Đokoviću. Kakva je trenutna situacija u Australiji? Pitat ćemo kolegu Dragana Carana koji je na Skype-u. Kolega Caran, danas se čujemo? Ja vas čujem odlično. O, idealna veza, kuda ste ovde. Recite mi, kakva je trenutna situacija? Prvo da vam kažem dobro jutro, s obzirom da su rani jutarnji sati u Australiji. Hvala vam što ste se ovako rano probudili za gledalce Happy televizije. Dobro jutro vama, dobro večer. Situacija je relativno mirna trenutno, naravno. Rani jutarnji sati ovde je 6 sati 20 minuta ujutru. Novak Đoković, dakle, još jedno mirno veče provodi u Melbourneu. Za sutra je predviđen takođe njegov trening. I treba, onako čovjek sa strane kad gleda, rekao bi, ide sve svojim tokom, relativno mirno. Međutim, kao Damoklov mač nad Novakom, visi taj stravični pritisak da će Alex Hawke, ministar za imigraciju vladi Australije, upotrebiti svoje to diskrecijano pravo, jel da, i ponovo ukinuti vizu za vizu naše masu. To je realna, rekao bih, realna još uvek opasnost koja preti u razrešenju ove sage o vizi za Novaka Đokovića. To je pretnja koja je realna, jer je u nekoliko navrata i juče ministar Hawke saopštio da još nije doneo odluku, ali da razmatra. Rekli ste pretnja. U kom smislu pretnja, gospodine Caran? Pa pazite, pretnja zbog toga što ministar Hawke ima diskrecijono pravo da donese odluku o ponovnom oduzimanju vize Novaku Đokoviću, a to istovremeno znači da Novak Đoković neće moći da učestvuje na ovogodišnjem Australijan Openu, nego će mu biti zabranjen ulazak u Australiju naredne 3 godine. Oni se sada svojski trude. Rekoh, ministar Hawke je juče u nekoliko navrata ponovio, javno saopštio da još uvek razmatra tu mogućnost, zato što prikuplja relevantne činjenice. A jedna od relevantnih činjenica može biti i jučerašnja ujdurma koju su plasirali, koju je vlada Australije plasirala u svom redovnom saopštenju, a to je da je navodno Novak Đoković lagao u svojim pristupnim dokumentima. U pitanju je deklaracija o, evo, ja ću vam tačno reći, takozvana zdravstvena deklaracija koju inače svi koji dolaze u Australiju moraju da popune. Jedno od pitanja deklaracije je bila da li ste putovali ili nameravate da putujete 14 dana pre leta za Australiju. Đoković je stavio ne i za to su se uhvatili sada svi saradnici u vlade Australije. Navodno pokušavaju da ospore tačnost ove tvrdnje Novakove. Poslužili su se fotografijom Novaka Đokovića u Beogradu, kako su se izrazili, nastalu oko pravoslavnog Božića, mada je
prethodno navodno boravio u Španiji, dakle nije sakupio u jednoj zemlji 14 dana boravka. Naravno, zaboravljaju da je Novak Đoković proveo pravoslavni Božić u ovdašnjem imigracionom pritvoru u hotelu Park u Melbourneu. To su te naznake koje govore da se oni ipak nisu odrekli mogućnosti da ponovo uskrate vizu Novaku Đokoviću. Ja sam pokušao da razgovaram i sa pravnim timom Novaka Đokovića. Juče, nažalost, oni su i dalje sprečeni da javno govore o ovom slučaju. S obzirom da je slučaj još uvek, kao što vidite, u toku, jer jednostavno dokle god ministar sada ne otkaže svoje pravo i ne potvrdi da neće se žaliti, neće insistirati da se Novaku Đokoviću ponovo oduzme viza, do tada slučaj je otvoren. Potvrdio je to i sudija Kelly. Gospodine Caran, naši građani u Australiji daju ogromnu podršku Novaku, to je definitivno. To je tačno. Međutim, u poslednje vreme ima dosta onih koji malo osjećaju neku netrpeljivost prema Novaku. Da li postoji tu možda strah od nekih tenzija u samoj Australiji između naših i Australijanaca? Pa, ne bih rekao. Znate, jedan incident koji se juče ujutru dogodio, odnosno prekjuče, sada već ujutru, je li tako, kasno priliku napuštanja zgrade, advokatske zgrade Novaka Đokovića, kada su se sukobili na neki način policajci i deo srpske imigracije koji je boravio sa svim srpskim znamenjima, je li tako, i obeležimo boravio u želji da vidi pre svega Novaka Đokovića i da mu da podršku u svemu tome. To je bio jedan eksident, kako bih rekao, slučajnost koju je prouzrokovala u stvari neobaveštenost, definitivna neobaveštenost o tome kakvi su dalji postupci posle odluke sudije, odluke sudije Kelija o aboliciji Novaka Đokovića i njegove vize. Da li se slažete da su ovo bili zaista politički traljavi potezi australijske vlade? Apsolutno. Apsolutno. Ja sam već u svom prvom javljanju za naše medije, za Radio Televiziju Srbije, naveo da je to u stvari zaista jedna politički traljava akcija australijske vlade. Ja ću vam samo kao ilustraciju na mesti. Evo, danas upravo, ako mi dozvoljavate samo da uđem, pošto jesam za kompjuterom, i pokušavam da otvorim jedan sajt, to je sajt Daily Telegrapha, koji piše o tome da je u stvari premijer Scott Morrison igrao solo igru protiv Novaka Đokovića i izgubio. Jeste politička ujdurma. Scott Morrison je dva dana pre dolaska Novaka Đokovića izjavio da Novak Đoković u stvari vrlo verovatno neće moći ni da dotakne australijsko tlo. Potom je izjavio pre sletanja Novaka Đokovića da sve oko vize, dakle već je naslućivo da će biti problema, sve oko vize, kaže, to je stvar viktorijanske vlade, države čiji je glavni grad Melbourne, gde se igra Australian Open, da bi posle maltretiranja Novaka Đokovića i oduzimanje vize, isti Scott Morrison, premijer federalne vlade Australije, izjavio kako pravila su pravila, za svakog važe i vlada Australije, federalna vlada Australije, samo primenila svoja pravila. Naravno, tu su u pitanju pogranične jedinice federalne policije koje su pokušale da izvrše pravu torturu nad Novakom Đokovićem. Nemojte zaboraviti da mu nisu dozvoljavali kontakt sa advokatskim timom, sa braćom, roditeljima, prijateljima. Da, to ćemo sigurno pratiti u narednih 48 sati, jer 13. je već žreb za Australian Open i
Da li već sutra možemo da očekujemo definitivni rasplet ove situacije? Pazite, što se tiče žreba i Australijan Opena, stvari su kristalno jasne. Novak Đoković jeste na spisku učesnika Australijan Opena. Novak Đoković će biti nosilac na žrebu 13. januara. I što se Australijan Opena tiče, Novak Đoković i se priprema se, naravno, da učestvuje na turniru. I što kaže Nik Kyrgios, teško onome komu bude prvi protivnik posle ovog svega. Tačno, to je zanimljiva izjava bila Nik Kyrgios koji, nažalost, eto, dobio je koronu i uče baš. Tako da neće moći da učestvuje na Australijan Openu. Ali zanimljiva je njegova izjava s obzirom da je on jedan od najvećih, uslovno rečeno, protivnika, jel da, Novaka Đokovića, verbalnih protivnika Novaka Đokovića, ali je dečko osetio na neki način da mora da stane u odbranu svoje savesti, a naravno i savesti Novaka Đokovića i savesti Australije pre svega, i da pokuša da kaže nešto što jeste objektivno i tačno i da stane u odbranu Novaka Đokovića. Dragane, hvala vam puno. Odbranu je stao, ako mogu da dodam, teniseri Australije i bivši i sadašnji, svi su listom sada stali na stranu Novaka Đokovića. Pomenuću i Johna Aleksandera, koji je zaista jedna od velikih teniskih figura ovde u Australiji. On je sada član federalnog parlamenta Australije, koji je izjavio da je u pitanju politička igra, ja dakle potvrđujem ono što je stoji u naslovu za ovu emisiju, u pitanju je politička igra, u pitanju je, recimo, diskreciono pravo ministra Hoka, oprostite, ne bi smelo da bude da juri tenisere iz Australije, nego to diskreciono pravo da nekome oduzme vizu je dato u borbi protiv kriminalaca. Teniski igrači nisu kriminalci i ne može da se koristi u dnevno političke svrhe. To su reči, recimo, jednog bivšeg tenisera, vrlo poznatog ovde, zvezde pravi i osvajača Grand Slema. Tako da, ono što je bitno, postoji ta tenzija, unutrašnja tenzija kod ljudi ovde u Australiji, koji su dve godine, nemojte zaboraviti, bili pod stravičnim Nadamo se da će se to i razrešiti, s obzirom da ima zaista svako ima neko svoje mišljenje što se tiče cele situacije. Gospodine Caran, zaista nam emisija ide. Hvala vam i na ovom odvojenom vremenu. Evo, uspeli smo da saznamo kakva je trenutna situacija u Australiji. S obzirom da ćemo uskoro dočekati i žreb za ovu godinu, pa ćemo imati još uključenja da nam kažete kako je javnost u Australiji dočekala i to. Hvala vam srčan pozdrav vama i svim prijateljima u Australiji. Dejane, evo, čuli smo šta se trenutno dešava. Reci mi, da li si možda očekivao i veću reakciju teniskog sveta u odnosu na ovu situaciju? Nekada davno je bio popularan film Lov na zeleni dijamant. Najređi, najskuplji dijamant na svetu. Znate, ovo je personifikacija toga. Novak Đoković je najvredniji dijamant u svetu tenisa. I vi ako ste teniser, bilo prošli ex-teniser ili sadašnji teniser, vi morate da branite svoj sport i da stanete u svog kolegu. Jer samim tim branite i sebe i branite svoju struku, ajde tako da kažem. Viš, brani ga u ovom trenutku Kyrgios, koji mu je bio najveći protivnik. Oni dvojica baš nisu na... Kolega Caran je pomenuo, znači, većina australijskih tenisera poput Aleksandera ili Breda Gilberta, brane ga Amerikanci, John Isner, na primer, brane ga Britanci, Andy Murray, na primer. Znači, većina kolega ga brane. I kad mi pominjemo ovu temu, moram da se dotaknem slučaja Rafaela Nadala. Slučaj Rafaela Nadala se zataškava. Zašto? Zato što je on 20. decembra objavio da je pozitivan na COVID, a 31. znači 11 dana kasnije je objavio sliku iz Melburna da je stigao tamo. Kako je on mogao da dođe ako znamo da postoji 14 dana koji mora izolaciju ili karantinu? Niko od tih zvaničnih medija u Australiji ili na svetu ne poteže to pitanje. Kako je Rafa Nadal mogao to da uđe u Australiju? Znači, jasno je da je Novak Đoković izabran, pikiran. Čuli smo da je i pre nego što je stupio nogom na tlo Australije, Melburna, davana izjava da on neće biti pušten u zemlju.
odakle te izjave ako vi niste videli njegove papire do tada? Juče smo imali priliku da čitamo i stenogram razgovora koji je Novak Đoković imao sa graničnom policijom, sa oficirima ili već ko je to bio, gde su mu oni dali 20 minuta da se on odluči ili da dostavi nova neka dokumenta ili da potpiše da se odriče vize. Znate, to je tortura. To su uskraćena ljudska prava. I Novak Đoković ima apsolutno pravo i da ih tuži ako želi da se upliče u to, a mislim da neće. Prosto on je otišao tamo da radi svoj posao. Kao što mi sada radimo svoj posao, tako je njegov posao tamo da igra tenis. I kao što je posao gospodina Dejana Vukojičića da trenira klince. Gospodine Vukojičiću, dobroveče. Dobroveče i pozdrav svima u studiju. Hvala vam na odvojenom vremenu. Evo i sa vaše teniske strane znamo da pratite Novakov rad. Vi ste večeras na treningu sa najmlađima. Tako je, još uvek na treningu sa najmlađima i pripremamo nove šampione za budućnost. Kako biste odreagovali da je neko od vaših sadašnjih šampiona ovako prošao? Pa generalno ne bi mi bilo ni malo drago, kao što mi nije bilo drago ni za Novaka Đokovića i ne bi mi bilo ni malo prijatno svakako da bi se nervirao. Ali ono što je dobro je da je sve to prošlo iza nas i da mi sada treba da se okrenemo ka tenisu, ka takmičenju i da omogućimo Novaku da se i on sam fokusira na samo takmičenje, da se više ne vraća u nazad. Recite mi u ovom trenutku, da li ste možda sebe u jednom trenutku videli u toj situaciji, kako biste odreagovali? Pa zaista nisam ni pokušavao sebe da stavim u tu situaciju, jer zaista je situacija vrlo, vrlo neprijatna i ni malo, da kažemo, naivna. To vas pitam zbog toga što je Novak čovek sa diplomatskim pasošem, čovek je ambasador naše zemlje, bio je smeštan u imigracioni centar, data mu je hrana koja nije po tim standardima koji su potrebni njegovom organizmu, znači bio je lišen svih onih prava koje je morao kao diplomata jedne zemlje da ima. Da, svakako da je to nešto što nikako nije u redu i svakako da je to nešto što on kao takav sportista i kao čovek koji je sve to uradio što je uradio, ne bi smeo da ima takav tretman. Mislim, to nije samo moja konstatacija, to je konstatacija mnogih ljudi koji se bave i ozbiljno i advokaturom i politikom i stvarima koje imaju veze sa tim. Jednostavno, on je morao da ima daleko bolji tretman. Ali, nažalost, desilo se to što se desilo i on se borio sa tim na sjajan način za sada. Hvala vam, gospodine Vukojičiću, i želimo vam da od tih klinaca što su iza vas bude neki novi Novak u neko skorije vreme. Hvala puno, sve najbolje, prijatno. Da, to je bio gospodin Dejan Vukojičić, teniski trener. Dejan, evo pitanje, ja malo pre pomenuh. Novak je više puta bio ne samo svetski reket broj 1, bio je sportista Evrope, bio je sportista sveta. Uvek su ga tretirali nekoga koji ima taj mentalni sklop koji je vrlo redak među sportistima. Ja pretpostavljam da će on mnogo jači izaći posle svega ovoga. Apsolutno sam saglasan sa tim i verujem da hoće i to je dokazivao svih ovih godina koliko vlada svetskim tenisom. Pomenuli ste u uvodu da je odrastao tako kako je odrastao u takvim okolnostima. Setimo se onog čuvenog videa kad je imao svega 7 godina kada je rekao jednog dana ću biti svetski broj 1. Znači ta njegova upornost i ta borba, ta želja za borbom ga vuče ka svim tim podvizima, to mogu tako da kažem, koje ostvaruju svoje karijere. I ne sumnjam da će i ova situacija koja se desila njemu biti dodatni stimulans da osvoji 10. titulu na Australian Openu i 21. Grand Slam titulu. Samim tim što su mu već sa Roland Garrosa poslali poziv i da ga željno iščekuju. Jest. Pa to su sada neke teme koje će naknadno doći na red. Ne bi me čudilo da i neki drugi turniri uvedu neka nova pravila, ali je jasno da već smo i pomenuli primjer Rafaela Nadala. Imali smo primjere i drugih 20-ak, 30-ak tenisera koji su isti problem imali kao Novak Đoković. Bez problema su ušli u Australiju i igrali su čak i na turnirima. Samo je Novak Đoković taj kome je zabranjen bio ulazak. Znači, to je, kako bih rekao, prosto
bio targetiran od strane australijskih vlasti. Da li delite mišljenje sa mnom da je još jedan dokaz da je Novak ujedinio Srbe u dijaspori? Pa ne samo Srbe u dijaspori, nego ja mislim i Srbe u Srbiji da je ujedinio u tom nastojanju da se pravda istera do kraja i mislim da je taj sud, federalni sud u Melbourneu, donio jedinu pravu odluku time što je dozvolio Novaku da ostane u Australiji, da uđe sasvim normalno. I videli smo na onim, ajde da kažemo, protestima ili skupovima podrške da to nisu samo Srbi. Da su tu i Rusi, i Poljaci, i Grci, i širom sveta Novaku dolaze poruke podrške. I to mislim baš da, u vreme pravoslavnog Božića. Jeste. I mislim da svako ko razmišlja svojom glavom i ko razmišlja na jedan iskren i pravi način mora da podrži Novaka Đokovića u toj borbi za neku pravdu. On Evo, na Skype-u imamo gospođu Vericu Manojlović koja nam se javlja iz Melburna. Verice, dobro jutro. Hvala i vama. Evo što ste se tako rano probudili radi gledalaca Happy televizije. Vi ste pratili kompletnu situaciju, šta se dešavalo. Vi ste ujedno i fotograf i bavite se nekim lepšim stvarima. Nadamo se da će biti još mnogo lepih stvari posle ovog svega. Na kraju krajeva, mi volimo Novaka. Mi živimo za taj januar u Australiji, u Melbourneu. Te dve nedelje mi pratimo tenis godinama. Odlazimo skoro na dosta mečeva njegovih. Ja ne igram tenis, možda ne znam sva pravila, ali tu ljubav koju imamo, to je možda neka naša veza sa našom zemljom koja nam nedostaje. Mi smo proveli više vremena ovde nego u Srbiji. Možda tu neka konekcija i dalje ostala. Mislim, ja sam zadivljena šta sam doživjela za par dana i ljudi od malih beba, dece, baka u kolicima. To je bilo, ja ne mogu da vam opišem. Ja danas radim na poslu, vozim kola i meni odzvanja u glavi nole, nole, nole. Mislim, ja ne znam da li je to moguće. Bilo kome da se desi ovakva stvar, ja mislim da bi trebali ljudi da krenu i da izjave svoje neke stavove. Mislim, da smo se mi previše ušuškali u nekim životima, da nismo mi previše neki aktivisti. Doživjeli smo ovo kao neku nepravdu. Ja ne znam, često se pominje, ljudi su protiv Srba. Ja volim Melbourne, ja volim Australiju. Ja volim moju Srbiju, ja volim moju Vrnjačku banju i rado se vraćamo tamo. Nažalost, dugo nismo bili. Ali ovo što se dešava u Australiji sada, ja mislim da je to pogrešno sve, da je to na kraju ispalo sve politički, da je to... ja mislim da su ljudi okrenuti protiv Novaka umjesto da gledaju što se dešava ovde. Mislim, mi imamo nesrećnih tih testova, 90% ljudi je ovdje vakcinisano od korone. Mislim, došlo je do toga da ljudi koji nisu vakcinisani nemaju pravo ni na šta. Mislim, ljudi su izgubili dosta posla, ljudi nemaju pravo da izlaze na mesta neka. Ja mislim da je, kad smo čuli da je French Open dozvolio da Novaku da dođe i mislim, treba čovjek biti malo i prihladniji. Ja ne znam što se dešava, kakva je to, mislim, ne verujem u konspiracije, ali dve godine mi živimo ovako, mislim, mi smo zatvoreni od 20 slučajeva, mi smo od jula 2020. na poslu sa maskama, sa, ne znam, naočarima, nemamo pravo 5 km. To se promenilo sada. Znači, mi smo toliko voljeli da se ovo desi i željno očekujemo. Mi smo lično kupili karte za tenis, za finale i polofinale. Da se ne znam, u kom slučaju neka odluka donese danas, to više nije bitno. Najbitnija je odluka koja je donešena juče na sudu od sudija. Znači, to je neka pravna država, pravna odluka. Ukoliko se nešto preinači danas i promeni, ja ne znam, ja mislim da politici nije mesto u sportu i baš sam danas pročitala članak naših prijatelja Larsa Kiše i Jelene Kiš koje, ne znamo toliko lično, ali treba se okrenuti sportu, zaboraviti politiku. Ja mislim da treba se to dostojanstveno i krenuti dalje. Mislim, mi smo svi bili pod nekim možda emocijama. Mislim, ja sam sinoć otišla ispred te kancelarije. Mislim, ja u životu nisam, ja sam izgubila glas. Mi smo umereni ljudi. Mi poštujemo sve nacije i sve vere. Ali ja ne mogu da vam opišem ta neka naša osjećanja koja smo mi doživjeli juče. Verice, hvala vam na ovom uključenju. Žao mi je što imamo toliko mnogo vremena još da nastavimo sa ovom pričom. I vi rekli ste u jednom trenutku, mi poštujemo sve nacije i poštujemo sve vere, ali
tražimo i da drugi poštuju nas. Evo, prvo, posle kratkog EPP-a vraćamo se u program. Vraćamo se u studio, nastavljamo razgovor. U studiju sa mnom Dejan Ignjatović, sportski novinar Kurira. Dakle, evo, čuli smo sve ove skajpove, sve ovo uključenja. Koji možemo da izvučimo zaključak? Da li smo normalni posle svega ovoga? Šta možemo da očekujemo? Ono što ja očekujem jeste da Novak Đoković 10. put podigne trofej u Melbourneu. Mislim da teniski gledano ne može niko da mu parira. Njegov omiljeni teren, njegova omiljena atmosfera, sve na njegovoj strani. Eto, jedino što ne znamo jeste da li će političari Australije još više da se zaglebe u blatu u koje su već upali ili će se pozvati, dozvati pameti, proradit će neka možda njihova savest. Ja očekujem to jer zaista Novak Đoković nije bilo ko, iako je naravno zakon i važe za sve. Ali ipak Novak Đoković je šampion. On tamo normalno trenira sve. Jeste, normalno trenira. Hajde da kažem i ovo, pre godinu dana kad je bilo finale u Melbourneu, ja sam bio u home studiju, navijali smo, na kraju se i radovali. Ja isto to očekujem i 30. januara kada se završi ovogodišnji Australian Open, da Novak Đoković, kao što sam rekao, 10. put u karijeri podigne taj trofej i 21. put Grand Slam trofej. I da ga dočekamo ili ispred skupštine ili... Pa, mislim da će doček zbog svega ovoga što se dešavalo biti zaista nezaboravan, zaslužio je to. Da, svi mu to iskreno želimo, pretpostavljam i ceo svet koji voli Novaka zbog te njegove sigurnosti koju pruža i na terenu i oko terena. Dene, hvala ti puno na večerašnjem gostovanju. Hvala na pozornosti. Želim da sve ono što si rekao sad na kraju se to i ostvari. Vidjet ćemo za 15 dana da li će tako biti, mi iskreno želimo. Vama, poštovani gledalci, želimo prijatnu večer. Hvala vam što ste prethodnih pola sata bili uz aktuelnosti. Ostanite uz Happy televiziju i mi se vidimo ponovo sutra u 20.